Drage braće i sestre, poštovani prijatelji, pomaže Bog još jednom svima. Nije zgorega više puta se pozvati na Božju pomoć u ovom vremenu i u svakom vremenu. Ovo je za nas jedno vrlo neobično i emotivno veče iz prostog razloga što ovo je prva naša politička promocija ili da tako kažem prvo naše javno pojavljivanje nakon izbora negde u Srbiji. Sticaj okolnosti je takav bio da mi nismo u dosadašnjem našoj kampanji bili u prilici da govorimo ovde pred vama o Negotinu, ali opet isto sticaj okolnosti hteo da Negotin bude upravo prva tribina koja će se održati nakon izbora, što govori da se mi nismo okupili da se bavimo politikom zbog izbora, nego zbog nečega mnogo važnijeg i značajnijeg, o čemu ću ja pokušati večeras da nešto kažem. Naime, iza nas je godinu i po dana jednog žestokog iskustva. Svi smo stariji, ne za godinu i po dana, nego ko zna za koliko godina i ko zna za koliko neverovatnih iskustava. Pokušali smo da napravimo jedan podvig koji je bio nezamisliv za svakoga ko se uopšte razume, barem minimalno u politiku. Kada smo pre godinu i po dana, u februaru 2011. godine, proglasili novi narodni dogovor koji je ovde večeras prvi put predstavljamo pred vama i objavili da izlazimo na izbore, kada god da oni budu raspisani, svi su nas smejali. Smatrali su da je to jedno samoubistvo, da je nemoguće u tako kratkom roku napraviti izbornu infrastrukturu, da ćemo biti statistička greška, da smo marginalni, da ćemo osvojiti 0,2% glasova i da jednostavno tako neozbiljan pristup politici nik nema šansi da urodi plod. Zašto su oni tako rezonovali u tom trenutku? Prvo zato što nisu poznavali ono što su Dveri radile 12 godina pre toga i koliko smo mi duboko utemeljeni u sopstvenom narodu i koliko narod poznaje i ceni ono što smo radili prethodnih 12 godina. Drugo, zato što oni nemaju drugo shvatanje politike izuzev ovog da se politikom možete baviti samo ako imate pare, medije, obaveštajne podrške, strane ambasade koje stoje iza vas, službu državne bezbednosti ili bilo šta od tih klasičnih arsenala bavljanja politikom u Srbiji. Oni nikada, ali apsolutno nikada, u bavljanju politikom nisu računali na narod. I to je ključna razlika između Dveri i svih drugih političkih opcija na sceni, jer jedina karta na koju smo mi zaigrali, jedina šansa koju smo uopšte videli da postoji da mi nešto uradimo u politici, jeste bio upravo narod od koga smo tražili sve. I dan danas, jedino od tog našeg naroda i građana Srbije tražimo sve. I podršku na izborima, i finansijsku pomoć, i organizacijonu pomoć, i svaku drugu pomoć, jer želimo da zavisimo jedino i isključivo od svoga naroda. Ne želimo da bilo kog trenutka dođemo u zavisnost od bilo kog dela onoga što smo mi nazvali ujedinjeni monopoli Srbije, tog zapravo krvopije koji siše krv zapravo posljednjih ostataka života ovoga naroda na svim društvenim planima. Ujedinjeni monopoli su jedna neobična kombinacija stranih ambasada, stranih banaka, naših domaćih tajkuna, naših korumpiranih političara i naših kontrolisanih medija koji u potpunosti drže vlast na našem životu. I da se odmah razumemo, Srbijom ne vlada vlada Srbije, Srbijom vladaju ujedinjeni monopoli Srbije. I mi smo po prvi put na ovim izborima kandidovali borbu protiv ujedinjenih monopola Srbije i protiv jednog nakaradnog sistema koji stoji iza svake vlasti u posljednjih 70 godina i to je bila revolucionarna novost na srpskoj političkoj sceni. Izaći na izbor na svim nivoima u jednom danu, dakle na lokalne, pokrajinske, republičke i predsjedničke izbore, sam, bez koalicija, bez medijske podrške, sa najmanje prisutnosti u medijima po izveštaju Republičke radiodifuzne agencije, sa najmanjim utroškom finansijskih sredstava po izveštaju Agencije za borbu protiv korupcije, sa praktično formiranjem sopstvenih povereništava infrastrukture u hodu, kroz kampanju, kroz promocije, kroz aktivnosti,
bilo je ravno jednom političkom podvigu i čudu, jednoj maloj političkoj revoluciji koja se desila, a da praktično ni jedan medij nije konstatovao da se uopšte tako nešto desi. Dveri su po njihovim pokradenim rezultatima na ovim izborima osvojili 4,34% glasova na republičkim izborima. Mi ne znamo koliko smo imali glasova preko toga, a imali smo mnogo glasova preko toga, jer je ovo bila najveća izborna krađa u novijoj političkoj istoriji Srbije. Mi smo podneli krivičnu prijavu protiv svih organizatora i kreatora te krađe, počevši od bivšeg predsjednika Republike Borisa Tadića, njegovog kabineta, pa do članova Republičke izborne komisije, direktora pošte koji je prevozio glasove, Zavoda za statistiku koji ih je obrađivao i svih oni koji su učestvovali u tom udruženom zločinačkom poduhvatu krađe izborne volje građana Srbije. Što je jedna od najtežih mogućih krivičnih dela koje mogu da se naprave do te mere da je u ovom trenutku Republička skupština Srbije nelegitimna i da je vlada Srbije nelegitimna jer je zasnovana na jednoj od najvećih izbornih krađa u novijoj političkoj istoriji Srbije. Napraviti, dakle, jedan takav politički rezultat, a ne zavisiti ni od jednog dela ujedinjenih monopola Srbije, već isključivo od toga naroda, je neverovatna politička novost na političkoj sceni Srbije. Imati iza sebe sigurno preko 200.000 glasova birača kojima ništa niste obećali, kojima niste ponudili radno mesto, kojima niste ničim ucenili, kojima niste dali nikakav paket hrane ili bilo čega za izbor, kojima ste samo rekli hoćemo da se bavimo politikom na jedan drugačiji način od onoga kako je politika izgledala poslednjih 20 godina. Hoćemo da dokažemo da je moguće baviti se politikom drugačije nego kako srpska politika izgleda poslednjih 20 godina. I nekih 200.000 ljudi je stalo iza te priče. A ne tražeći ništa za uzvrat, i nemajući ništa za uzor. Najfascinantniji su bili one kolone, oni redovi ispred naših kancelarija širom Srbije da bi ljudi dali potpis da mi uopšte izađemo na izbore. Desetine i stotine ljudi koje čekaju u redu nekoliko sati u ovom vremenu da bi dali potpis za jednu političku organizaciju od koje nemaju ništa. Eto je ljudi najveće moguće čudo koje moglo se desiti u savremenoj Srbiji. Ta slika ljudi kojima se probudila nova nada, ta slika ljudi koji su poverovali da možda ipak nešto dobro može da se desi u Srbiji, ta slika ljudi koji su se digli iz potpune istrošenosti, beznađa, očajanja, pomirenosti sa sudbinom da je sve gotovo i propalo i koji su iznova poverovali da ima nade, jeste najveći rezultat ovih izbora koji se desio i koga mi još uvek svi zajedno, siguran sam, apsolutno nismo svesni. Ja želim zapravo večeras na ovoj prvoj našoj promociji ovdje u Negotinu da vam prenesem tu nadu, tu energiju, tu želju, tu volju, tu snagu koja se rodila u Srbiji od ljudi koji ne žele da se predaju, od ljudi koji hoće da daju svoju žrtvu za određeni boljitak i za sistemske promjene ili ono što mi nazivamo preobraženje Srbije. Posle izbora bio sam često suočen sa jednim pitanjem koje želim večeras da podelim sa vama. Ja sam siguran da je većina ljudi ovde upoznata sa osnovnim programskim tačkama Dveri o kojima neću večeras govoriti i koje u ostalom imate i na internetu i na ovim letima i ovim časopisima i u svemu što smo radili posljednjih 14 godina. Želim da vam govorim o nečemu suštinskom, o nečemu o čemu se ne govori u našoj politici, na našim medijima, o nečemu što je zabranjena tema. A to je tema odnosa prema onome kako smo mi navikli da živimo. Odnosa prema onome što se danas naziva duh vremena. Odnosa prema onome što su zapravo navike u svakodnevnom našem životu i što ako se ne bude promenilo, nikada se neće promeniti ni politika. Šta to konkretno znači? Mi smo ljudi koji u ovom trenutku pripadamo jednom talasu koji se dešava u čitavom čovečanstvu. Talasu sloma jedne civilizacije koja je vladala prethodnih pola veka.
civilizacije, materializma, individualizma, potrošačke civilizacije, civilizacije koja je profit, prestiž, pohlepu stavila iznad svih drugih vrednosti i koja se na naše oči urušava na planetarnom nivou, a u liku euroatlantske civilizacije koja zapravo predstavlja tu civilizaciju u ovom trenutku. Dakle, ta trka za sticaje, taj sticalački bez da se što više uzme, što više otme, što više upropasti, što više osvoji, je civilizacija koja više nema smisla, koja je ispražnjena od smisla. Civilizacija koja je doživjela i doživljava svoj kraj. Mi danas pripadamo talasu jedne velike, nove svjetske civilizacije koja se stvara na ruševinama te propale civilizacije i koja će biti zasnovana na potpuno drugačijim, odnosno tradicionalnim vrednostima svih nacija, društava i država na ovom svetu, a posebno oni koji danas jedino napreduju, a nisu na zapadnoj strani sveta. Danas napreduju civilizacija nekim drugim stranama sveta i odmah da se razumemo, ne postoji samo zapad, nego postoji i sever, i jug, i istok, i mi smo okrenuti da učimo od svih strana sveta i da vidimo šta to može tamo da se nauči. A šta može da se nauči od onih država koje jedine napreduju danas u svetu? A to su Indija, Kina, Rusija, Brazil, koje nesumnjivo nadiru i demografski, i vojno, i ekonomski, i politički, i na svaki drugi način. Na kojim su to osnovane, na one zasnovane, pa su uspjele da to učine u vremenu svjetske ekonomske krize? Nije svjetska ekonomska kriza svjetska, nego je kriza zapadno-evropske i američke civilizacije. Civilizacije ispražene od smisla. Civilizacije velike prevare i velike laži. Civilizacije koja jednostavno više ne može da se visira tu veliku laž. A sa druge strane, nove civilizacije uspevaju upravo zato što su zasnovane na drugačijim vrednostima. Na vrednostima braka, na vrednostima porodice, na vrednostima nacije, na vrednostima države, na vrednostima religije, na vrednostima solidarnosti, na vrednostima koje su u ovoj euroatlantskoj civilizaciji bile zaboravljene, proganjane, cenzurisane i uništavane više od pola veka. Mi nismo sami, mi nismo izolovan slučaj, mi smo deo jednog velikog svjetskog događaja koji u ovom trenutku prave vrednosti vraća na pravo mjesto. I to vam je, dragi prijatelji, suština dverijanske politike. Mi se ne bavimo politikom. Mi se bavimo jednim ogromnim i gotovo neverovatnim pokušajem da prave vrednosti ovoga društva vratimo na pravo mjesto. Da se ovdje ponovo ceni brak, da se ovdje ponovo ceni porodica, da se ovdje ne stidimo pripadnosti svom nacionalnom identitetu, da ovdje ćirilica više ne bude manjinsko pismo u državi Srbiji, da ovdje svi kažemo da volim državu Srbiju, šta je sporno? Šta je sporno što ja volim ovu državu, što se ponosim time što sam Srbin, što negujem svoj jezik, svoje pismo, svoju istoriju, svoju kulturu i što vam ne da da ispisujete drugačiju biografiju ovoga naroda koji će od ovog naroda da napravi zločinački narod, genocidan narod, narod uzročnik svih ratova u bivšoj Jugoslaviji, narod koji nema pravo na budućnost. Narod kome može svako da otima teritoriju, narod kome može svako da uništava domaću privredu, poljoprivredu i selo. Narod kome može svako da prodaje izvore čiste pijaće vode, da prodaje energetske potencijale, da prodaje poljoprivredno zemljište, da rasprodaje državu, društvo i sve ono što smo sticali vekovi. To je vaš problem sa Dverima, što su se pojavili ljudi koji su progovorili u ime naroda koji već 20 godina nema svog autentičnog zastupnika na političkoj sceni Srbije. Jer niko u ovom parlamentu neće ustati da kaže mi govorimo u ime trudnica Srbije, kojima se oduzima 35% plate u trenutku dok vlada Srbijom bela kuga. Zašto im ne dajete 35% na platu? Zato što hoćete da se izborite protiv bele kuge, zato što vam je trudnica zapravo ona koju ova država podržava. Da li trudnica u ovom trenutku ima podršku ove države? Da li trudnica uopšte smije da se usudi da ostane u drugom stanju, a da ne dobije otkaz na poslu? Da li trudnica smije da potpiše ugovor o radu, a da tamo ne piše da naredne 3 godine neće ostati u drugom stanju? I gdje je država da zaštiti tu trudnicu? A da je samo trudnica. Gdje je država da se seti ratnog vojnog invalida, porodice poginulo?
gde je država se seti poljoprivrednika, gde je država se seti radnika iz stotina privatizacija koje su neki domaći i strani tajkuni uništili i ostavili ljude bez posla. Gde je država da se seti Srba iz regiona i drugih srpskih zemalja? Gde je država da se seti Srba iz rasejanja? Kada smo ih pozvali da se vrate? Kada smo im dali uslove da oni ovde nešto investiraju? Zašto njima nismo dali isto ono što smo ponudili stranim firmama kojima smo davali po 10.000 evra po novom radnom mestu da mi kreditiramo strane firme? Pa što ne kreditiramo domaće firme? Što ne kreditiramo Srbe iz rasejanja da oni dođu da ulože svoj kapital i svoje znanje i svoje kontakte i svoje veze širom sveta? Ko je taj ko je uništio život u Srbiji? Ko je taj ko je zablokirao život u Srbiji? Ko je taj ko je uništio sve čega se dotakao? Da smo mi danas duhovno umrtvljeni, da smo mi danas moralno posrnuli, da smo mi danas biološki istanjeni, da 34.000 građana Srbije godišnje više umre nego što se rodi. Koliko je to Negotina godišnje? I da li je ko to konstatovao? Da li je ko izašao i rekao, ljudi, pa shvatate li šta se dešava? Pa za nekoliko godina, pa za nekoliko decenija, bit ćemo manjina u sopstvenoj državi, neće biti ovoga naroda, nestaćemo. Da li je to nekoga uzbudilo u ovoj državi? Da li je se neko osvrnuo na tu temu? Da li je neko to stavio u svoj politički program? Da li je neko kandidovao neko rešenje tog problema na izboru? Pa da nije bilo Dveri, tema porodice nikada ne bi bila politička tema. Mi smo vratili temu porodice uopšte u medije, u politiku. Mi smo uopšte vratili neke normalne teme. Hoćemo da govorimo o majici, o ocu, o deci, o porodici, o trudnici, o crkvi, o parohiji, o kulturi, o jeziku, o pismu. Hoćemo da govorimo i o poljoprivredi. Hoćemo da govorimo i o stranim bankama koje imaju najveće kamate u čitavom regionu. Hoćemo da govorimo i o tajkunima o kojima niko ne sme da govori. Hoćemo da govorimo i o stranim ambasadama koje postavljaju vlade u Srbiji. Hoćemo da govorimo i o medijima na kojima su veliki brat, farma i menjam ženu, kulturno obrazovni dečji program. Pa je li to Srbija kako mi želimo? I kada će neko da izađe da kaže ne može više? Dosta je bilo. Kada će neko da izađe da kaže pa dosta je bilo, Dragoljube Mićunoviću, šta ti čoveče više hoćeš od ove države? 60 godina ti vladaš ovom državom. Šta hoćete vi Krkobabići? Šta hoćete vi ljudi koji ste promenili sve stranke, sve partije, koji ste bivši komunisti, koji ste decenijama na vlasti? Kada će neka druga deca nekih drugih ljudi doći da se nešto pitaju u ovoj državi? Jer treba svi da se iselimo iz ove države. Hajde recite nam za koliko godina da se vratimo, pa da se svi iselimo, pa da se vratimo, da se ikada nešto pitamo u ovoj državi. Ili ćete samo vi, vaša deca, samo vaš uski krug, samo vaša familija, samo vaše porodične, poslovne i druge veze da se pitaju ove države. Kada ćemo mi, obični ljudi, obični građani, uopšte nešto se pitamo ove države? Kad su nas poslednji put bilo šta pitali? Jesu nas pitali i kandidovali na izborima gej parada? Jesu nas pitali da prodaju Telekom? Jesu obećali na izborima da će prodaju Telekom? Pa kako ga sad prodajete, ljudi? Kada ste dobili podršku od bilo koga da prodate Telekom, strateško preduzeće koje stvaruje profit od 200 miliona dolara i koje se rasprostiri na Republiku Srpsku i na Crnu Goru? Pa to je jedino preduzeće koje mi imamo koje uopšte govori da mi Srbi smo povezani na Balkanu. Pa kome je to da prodamo? Zbog čega da prodamo? Je u minusu? Šta je problem? Ne valja menadžment? Pa vi ste ga postavili. Ajde da promenimo menadžment da bude još bolje preduzeće. Ne možete prodavati strateško preduzeće. A u ostalom, kad ste to kandidovali na izbori? Kad ste kandidovali na izbori na statut Vojvodine? Pa ne možete praviti državu u državi u Vojvodini, a da nikad niste nikoga pitali za to. Kad ste koga pitali da pregovarate sa Prištinom, ko je to Borka Stefanovića ovlastio da ikada potpisuje bilo šta? Ko je uopšte taj čovjek? Jer neka skupština nekad izglasala i potvrdila te pregovore. Zašto sada nastavljate pregovore Borka Stefanovića? Zašto uvažavate njegove antiustavne dogovore iz Brisela? Ko vas to obavezuje? Šta je? Vas neko ucenjuje? Pa ljudi, recite šta je problem. Recite ono što svi znamo, da ako ne nastavite te pregovore, da će vam evropske banke zatvoriti dotok para i da nećete moći da isplatite sledeću penziju. Pa recite to ovom narodu da zna. Izađite pred ovaj narod i recite ko vas ucenjuje.
Recite zbog čega to radite. Jer radite to zbog ličnih interesa biste bili na vlasti ili radite zbog čega. E to je, dragi prijatelji, ona suština o kojoj sam razmišljao kada sam dobio posle izbora to pitanje, šta biste vi sada uradili, a da ste dobili vlast? E to je najteže moguće pitanje, a evo, šta bismo mi radili? Mi bismo pokušali da ove nagomilane katastrofe kojima mi živimo, u potpunu posrnuće jednog velikog drevnog evropskog hrišćanskog naroda, mnogo velikog naroda, a ne velikog po vojnoj snazi, ne velikog po ekonomskoj moći, ne velikoj po državnoj teritoriji, ne velikog po broju stanovništva, nego velikoj po duhovnosti, velikoj po kulturi, velikoj po istoriji, velikoj po velikanima koje smo mi dali čovečanstvu. Taj narod je doživio strahovit istorijski pad. To je jedan umoran narod, jedan razočaran narod, jedan narod bez perspektive, narod bez volje za život. Pa jeste dokle smo mi došli? Mi smo došli do toga da sumnjamo da u Srbiji ima smisla živjeti. I to je najstrašnija moguća stvar do koje smo mi došli. Nama nikada u istoriji nije bio problem da smo okupirani, da nemamo državu, da nas neko ubija. Da imamo brojne probleme, jer smo verovali u smisao života u Srbiji, jer smo sanjali samo oslobođenje, jer smo znali da moramo obnoviti našu državu, jer smo bili spremni za žrtvu da bi do toga došli. A danas, pogledajte danas istočnu Srbiju, zaboravljenu od države, zaboravljenu od svega, u kojoj, da li ima koga koji veruje u budućnost istočne Srbije i Srbije uopšte? Napuštena, usamljena, bez stanovništva, bez privrede, gotovo izgubila veru da ima smisla uopšte živjeti na ovim prostorima. Sa samo razmišljanjem kako da se ode do Beograda, do Niša, kako da se ode u inostranstvo, sa jednom ubijenom verom u sebe. Može li narod kome su ubili veru u sebe da ima bilo kakvu budućnost? To je najveći genocid koji su stvarili nama, a napravili su i brojne druge genocide. Nama su ubili smisla života. Nama su ubili veru i nadu u nas same, u budućnost ovoga naroda, u ovu državu, u privredu, u bavljenje poljoprivredom. Pa se naši seljaci kažu više nema smisla baviti se poljoprivredom. U Srbiji, pa gde onda ima smisla baviti se poljoprivredom? Pa zar je moguće da smo došli do te konstatacije da u Srbiji nema smisla baviti se poljoprivredom? I niko se ne pita kako smo došli do toga da još uvek poljoprivrednoj zemlji gde 50% stanovništva ipak i dalje živi na selima i gravitira selu, mi utvrdimo da više nema smisla baviti se poljoprivrednom i živjeti na selu. Znači mi imamo strahoviti problem, mi smo ubijeni narodi. To nije politička tema. To je duhovna tema. To je moralna tema. I ako se u politiku ne vrati duhovno-moralni pogled na sve, mi nemamo nikakvih šansa. E to bismo mi rekli narodu kada bismo došli na vlast. Izašli bismo pred ljude i rekli im punu istinu u propasti u kojoj žive. Znači, nijednog trenutka ne bismo ih zavaravali o bilo čemu. Znači, izašli bismo i najpre utvrdili činjenično stanje. Smo propali u toj oblasti, smo propali u toj oblasti, da smo propali u toj oblasti. Da, draga braćo i sestre, vam to kažem, pa makar nikada ne dobili ni jedan glas u ovoj Srbiji, jer me ne interesuju glasovi, interesuju me ljudi koji razumeju o čemu pričam. Izašli bismo i rekli, neće vam biti bolje naredni 20 godina. I mi iz Dveri vam to kažem. Pa i ljudi to sami vide. Neće vam biti bolje, zato što ne može da bude bolje, nije realno. Mnogo smo pali, mnogo je uništeno, mnogo smo poniženi, mnogo je upropašćeno. Mi sada jedino što možemo, i to je bila naša politika, izašli smo na izbore i rekli, ljudi, jedino što možemo je da zaustavimo dalju propast. To je jedina politika u Srbiji. Da zaustavimo dalju propast. Da nam ne izdvajaju istočnu Srbiju za 10 godina iz Srbije. Da nam ne prodaju ono što je preostalo od strateških prirodnih i prirodnih bogatstva ove države. Da nas ne promijene u neki drugi identitet koji mi nismo. Da nas ne optuže za još nešto što nismo uradili. Znači, to je jedina politika. Da dođe jedna odgovorna politička generacija koja će zaustaviti propast.
pa tek početi da pravi temelje za neku ozbiljniju oporavak i uspon ovoga naroda i države, koji će mnogo dugo da traje. I ako vi niste toga svesni, ako vi niste svesni da je propala jedna civilizacija i način života kako smo do sada živeli, nema više države koja će da rešava naše probleme, nema više društvenog rada, društvenih preduzeća, nema više tih starih navika, nema više iščekivanja da ti neko drugi reši problem u životu. Znači, nema više života na kreditima, nema više života, ne možemo se svi zaposliti na državnim jahtama. Znači, nešto ovde debelo mora suštinski da se meni. I to neko narodu mora da kaže. I taj neko će možda da izgubi izbore od toga. Ali ja ne mogu da živim više u lažima. Ja ne mogu više da lažem ni sebe, ni drugi. To je jedina istinska politika u Srbiji. Biće teško, morat ćemo mnogo da radimo, morat ćemo mnogo više da volimo Srbiju, da volimo svoje selo, da volimo bližnjeg svog, morat ćemo mnogo više se žrtvujemo, morat ćemo se vratimo zaboravljenim vrednostima, morat ćemo lopova da zovemo lopovom, a ne uspešnim biznismenom, a poštenog čoveka da zovemo poštenim čovekom, a ne budalom i naivčim. Znači, moramo da vratimo stvari na pravo mesto. Moramo da zavedemo red u ovoj državi. Moramo da ograničimo ujedinjene monopole Srbije koji će, ako oni opstanu, Srbija neće opstati. Dakle, to bi bila jedna surova priča i istina o nama samim. Ali jedino lekovito, sve ostalo što sada vidim, to je zavaravanje. Kako trenutno stvari stoje, mi nećemo štampati nove letke za 4 godine. Ovaj isti letak će biti program i za 4 godine. Jer se ništa od ovoga neće promeniti. Samo će ići dalje i ići gore. Znači, ono što oni rade, to je samo šminkanje i stavljanje flastera na jednu duboku ranu koja može da se reši samo hiruškom intervencijom. Znači, ovde može da se nešto promeni u Srbiji samo ako na čelo dođe države neko koji je spreman da radikalno menja sistem vrednosti, društveno uređenje i kompletan način života u Srbiji. Ko Srbima i svim građanima Srbije mora da kaže šta ne valja u svakodnevnom životu. Ne valja ti odnos prema radu, suviše si len, moraš da budeš mnogo više radan, mnogo više radne discipline, mnogo više timskog rada. Ne valja ti odnos prema bližnjima, ne može toliko suđenja sa komšijom, sa bratom, ne može da ubiješ sina, oca, ženu, majku. Neko to Srbima mora da kaže, ljudi, to ne može više. To nema smisla. To nas je upropastilo. To mora da stane. Ne možemo da imamo 0,8 dece po braku. Ne možemo, kraj. Približavamo se granici reproduktivnoj kada više nećemo moći da se vratimo, kada krećemo u istorijsko nestaje. Stvari su ozbiljne. Ne možemo da se igramo više države. Ne možemo da se igramo života. Ne možemo da se igramo privrede. Ne možemo da se igramo ničeg. Neko mora da preseče. Neko mora da dođe da kaže ovo više ovako ne može. Ne interesuje me Evropska unija. Uopšte me ljudi više ne interesuje Evropska unija, ja moram da preživim. Mene ne interesuje za 10 godina da uđem u neku uniju koja će se raspasti pre toga. Ja neću više da ispunjavam te besmislene ucene i sve što dolazi sa te strane. Ja moram da tražim spas za ovaj narod i ovu državu na svim stranama sveta. Ja moram da odem svuda i da kažem, ljudi, izvinite, na kojoj strani sveta vi se zalažete da Kosovo ostane u sastavu Srbije? Na kojoj strani sveta vi hoćete da kupite moje poljoprivredne proizvode? Na kojoj strani, a da ne tražite ništa za uzvrat, da moram da se odreknem i Vojvodine, istočne Srbije i ne znam čega. Znači, neko mora radikalno da menja i spoljnu politiku, i unutrašnju politiku, i prosvetu, i kulturu, i zdravstvo, i svaku oblast života u Srbiji. A čitave generacije treba da budu pripremljene da je to proces koji će da traje, da bi možda našoj deci bilo jednoga dana bolje. Naravno, mnogo veliki deo naroda nije spreman na ove reči, nije spreman na ovu tešku hranu. Hoće odmah da bude bolje. Hoće sutra da bude bolje. I šta se onda dešava? Znači, imamo jedan katastrofalan spoj nerealnih očekivanja birača i nerealnih obećanja političara. I mi se u tom krugu vozimo već 20 godina. I nikad se ništa ne menja. Niti birač smanjuje svoja nerealna očekivanja, niti političar smanjuje svoja nerealna obećanja. Niko neće da zaustavi taj začarani krug da kaže, alo, to što vi radite, ljudi, to je laž. A?
ajmo da znamo šta je istina, moramo se suočiti. Mnogo smo pali. Nismo više onaj isti narod koji smo nekada bili. Nismo ni moralno, ni duhovno smislu. Nema nas. Naši su pasivni kraj, naši granični pojasevi prazni. Mi nemamo ni jedan veliki grad na, na granicama države Srbije. Da li neko tome razmišlja? Pa može li se sačuvati ta granica ako nema grada, ako nema stanovništva, ako nema vojske, ako nema privrede u tom kraju? Čekajte, ljudi, razmišlja li ko o tome? Ili vi samo razmišljate kako ćete dobijete glasove na izborima, pa investirate samo tamo gde će neko da vas glasa i ništa više. To je kraj vaše politike, vaše vizije. Njihova politička vizija se završava za 7 dana. Kako da oni još 7 dana budu na vlasti? I to je kraj. Šta će biti sa Srbijom za 10, 20, 50 godina? Koliko će imati stanovnika? Hoće li ovo biti kolonija u kojoj ćemo svi da radimo u multinacionalnim kompanijama? Kao robovlasničko društvo? To njih ne zanima. Jer oni nisu postavili ni jedno suštinsko pitanje u Srbiji. Mi smo došli na političku scenu Srbije da postavimo suštinska pitanja, makar nas to koštalo glasa. I videli smo da nisu baš Srbi toliko izgubljeni, toliko glupi, toliko sebični, toliko propali, kao što mnogi ubeđuju sve nas. Znači, 200.000 ljudi je razumelo ovu poruku. I ko zna koliko još desetina i stotina hiljada što smo ili pokradeni, ili što su ljudi pomislili da nema ništa od nas i da nema šansi da je to bačen glas, ili što nas je neko oklevetao da smo ovo ili ono, a ne poznaju nas, ili što nismo mogli da dođemo na medije, ili što nismo imali pare da ovo sprovedemo kampanju. Znači, zamislite da je sve to moguće. Da neko konačno Srbima može da ispriča ono što oni svi suštinski osjećaju, ali se plaše da sami sebi priznaju. Šta je istina u aktualnom trenutku u kome mi živimo? E sad, dragi prijatelji, ovo što smo se mi upustili, to nije politika. To je jedan od najtežih mogućih istorijskih zadataka ponovne izgradnje nacije i države srpskog naroda. Znači, mi nismo više jedinstvena nacija, mi smo razbijeni u više država, mi smo razbijeni duhovno, mi smo razbijeni moralno, mi smo razbijeni kulturološki, mi smo pre svega nevaspitani, mi smo potim taoci tuđinskih kulturnih obrazaca, mi nemamo više ništa svoje. Mi jednostavno nemamo više elitu. Mi nemamo nekoga ko dok mi večeras ovde sedimo sebi i razmišlja šta s ovim narodom narodnih slobodnih. Mi nemamo tako nešto. A bez tako nečega se ne može funkcionisati. Politika je površina. U svakom narodu na svetu postoje dubinske strukture koje promišljaju sudbinu toga naroda. I samo eksponiraju politiku i političare koji će da realizuju određene vizije. Koja je naša vizija? Koji je naš racionalni problem? Koji je naš plan šta ćemo da radimo na godinu dana? Koga to uopšte interesuje? Ko se time bavi? Znači, mi smo ozbiljan problem. Mi smo narod rasul. Mi smo država i društvo rasul. Znači, ovde je neophodna neka laka hiruška intervencija i stavanje plastera na ranu, već je ovde potrebna sistematska promena i preobražaj čitave nacije ka ozbiljnoj naciji i državi za 21. vek. Znači, neko mora da dođe da kaže, traži se nacionalna disciplina, traži se nacionalno jedinstvo, traži se sloga, traži se nova radna etika, traži se povratak Srba iz rasejanja, evo izvolite, traži se ovo, traži se ono. I šta je naša vizija? Kako ćemo završiti 21. vek? Imamo dva scenarija. Prvi, da se raspadanje i dezintegracija države Srbije ne zaustavi čak ni na Kosovo i Metohiji, nego se nastavi u Raškoj oblasti, pa u Preševskoj takozvanoj dolini. Sada, to više nije jug Srbije, to je centralna Srbija. Ne znam šta je to, nego nekad već centralna Srbija, smo mi toliko potisnuti da ne znam šta je ostalo Srbije. Zašto ne u istočnoj Srbiji, zašto ne u severnoj Srbiji, to je svoje. Već vidimo te procese. Pa molim vas, pa mi sa vlastima živimo vekovima na ovim prostorima. Pa zar nismo zajedno ratovali, zar nismo zajedno ginuli, zar nas nisu zajedno streljali svi okupatori koji su ovuda prolazili? Pa kakav mi problem imamo sa vlastima u istočnoj Srbiji? Pa ne, imamo problem sa onima koji hoće da izmisle novu naciju, koji hoće da naprave Vlaha nešto drugo, a ne Srbe, koji hoće da ih rumunizuju, koji hoće da nam otvore još jedno žarište u Srbiji. Pa
Možemo mi konačno postaviti pitanje, pa ko više otvara žarište u Srbiji? Kako mi Srbi imali problem da živimo sa drugim verama i nacijama? Pa Srbija je multinacionalna, multikonfesionalna, multikulturna od Nemanjića do danas. Kad je to bio problem za nas? Nikad. Kad smo mi nekoga progonili? Kad smo mi protiv nekoga ratovali? Kad smo vodili osvajačke ratove? Kad smo mi nekom otimali teritoriju? Kad smo mi otišli kod nekoga pa mu izveli decu iz škole i streljali? Kao što su nama radili. Pa dobro, može li onaj ko nam je streljao decu iz škole da nam daje sada 7 uslova za ulazak u Evropsku uniju? Pa ne može. Ne može. Jer to nije normalno. To je anticivilizacijski. To je nemoralno. To je nešto što jedan ozbiljan dostojanstveni narod sebi ne može da dozvoli. Dakle, mi moramo da se pobunimo. Mi moramo da postanemo svesni ko smo i šta smo. Mi moramo da kažemo dovde je naše i ne damo dalje. Jer ovde nema milosti. Oni se neće zaustaviti na Kosovo i Metohiji. Ukinut će nam Republiku Srpsku kao što su nam ukinuli Republiku Srpsku Krajinu. Od Crne Gore su napravili antisrpsku državu kao što su napravili od nekih drugih prostora na Balkanu. I kako ćemo završiti 21. vek kao narod bez države? Kao narod apatrida, rasejan u čitavom svetu koji više neće imati ništa svoje. To nam je vrlo jasna perspektiva ako se stvari nastave na ovaj način kako trenutno ide. Ali postoji drugi scenarij. Postoji novi srpski san koji smo mi počeli da sanjamo na ovim izborima, a zapravo još pre 14 godina kada smo pokrenuli dve. Moguće je zaustaviti dezintegraciju Srbije i na Kosovu i Metohiji, sa na onim barikadama koje su Srbi Kosova i Metohije tamo postavili. Ali neko treba da ih podrži u tome. Moguće je postaviti novi referendum u Crnoj Gori i vratiti Crnu Goru tamo gde je bilo. Moguće je odbraniti Republiku Srpsku i moguće je napraviti specijalne veze sa tom Republikom Srpskom. Moguće je premostiti Drinu. Moguće je povezati Srbe sa obe strane Drine. Moguće je postaviti pitanje Republike Srpske Krajine i najvećeg etničkog čišćenja koje je ostvareno u Evropi posle Drugog svjetskog rata. Zašto se to pitanje ne postavite? Zašto smo prošle godine imali 70 godina od otvaranja dva najmonstruoznija logora smrti, industrije smrti u istoriji čovečanstva, to su Jadovno i Jasenovac. A neko napravio neki film o tome. Je bila neka emisija na RTS-u. Jer su naša deca imala neke specijalne časove u školi. Pa šta se tu ljudi dešava? Da li mi više kontrolišemo bilo šta u ovoj državi? Da li mi shvatamo da je neko preuzeo brigu o nama? Da menja naš identitet, da zanemari naše interese, da uzme naše resurse i da jednostavno se mi više ništa ne pitamo u sopstvenoj državi sve. Koji porodičan čovjek? Koji patriota, koji normalan čovjek može mirno da sedi kući dok se to dešava. To je razlog zašto mi ušli u politiku. A 12 godina smo izbjegavali da uđemo u politiku. Imali smo sve moguće ponude. Do sada smo mogli da budemo u dva mandata poslanici bilo koje strane. Danas je to interesovano. A nas nije to interesovano. Interesovano se ove teme. Interesovano nas je da probamo da nađemo saborce koji razumeju o čemu im pričamo. Koji razumeju da je ovo jedna dugoročna borba za koju je potrebna jedna moderna nacionalna organizacija za 21. vek, koja će imati svoje političko krilo, koja će izaći na izbore, koja će se boriti za vlast, ali nije poenta da se bori za vlast, nego je poenta da se bori za sistem vrednosti ovoga naroda koji nas je očuvao kroz veku. U takvoj jednoj situaciji, dragi prijatelji, mi se sada nalazimo zapravo u jednoj novoj fazi, u jednom novom početku. Posle godinu i po dana, kada je Srbija uopšte čula da Dveri postoje, kada je Srbija uopšte čula da postoji jedna drugačija politika, kada je Srbija uopšte čula da postoje neki drugi, novi, mladi ljudi koji se nikada nisu bavili politikom do sada i nisu bili članovi stranaka, nikada. Kada je Srbija uopšte čula da je moguće baviti se politikom mimo postojećih stranaka, jer to izgledalo nemoguće. Nas ubeđivali da vi ne možete da postojite ako niste stranka. Pa evo nismo stranka, a dobili smo 200.000 glasova. Nećemo nikada da budemo stranka. Zato što je stranka ne rešenje. Stranka je deo problema u Srbiji. Stranke su zavodi da zapošljavaju. I u Srbiji ne možete se zaposliti ako se ne učlanite u stranku. Pa neće da se učlanim u stranku, a imam pravo na posao.
Znači, sam ja onda građanin drugoga reda ovde u Srbiji. Znači, jer ja treba da vama postanem sluga da bih mogao nešto da radim u Srbiji. Dokle smo mi došli? Šta je to sa Srbijom? Šta je to sa svima nama? Zašto trpimo toliko poniženja? Gde je granica poniženja srpskog naroda? Mogu da nam pljunu i na crkvu, i na pismo, i na istoriju, i da proglase od nas i zločinice, i genocida naroda i sve, a mi dalje ćutimo. Pa gde je kraj, gde je granica? Dokle ćemo ćutati? Dokle ćemo puštati da svako otima deo teritorija od ove države? Da li mi imamo bilo kakvo dostojanstvo? Da li mi imamo bilo kakav ponos? Da li smo mi uopšte više nacija? Da li mi imamo više uopšte osjećaj da moramo nešto da damo da bi se nešto u Srbiji promenilo? Zato smo mi krenuli, evo, iz Negotina, iz Timočke krajine, iz istočne Srbije, jednu novu kampanju, vrednostnu kampanju traženja saboraca koji razumeju o čemu im pričam. Evo, nema izbora. Mi smo ovde. Znači, mi nismo ni predolazili zbog izbora. Mi dolazimo da vidimo da li su ljudi budni ili onako njegoševski rečeno spavaju sno mrtvije. Da li im je svejedno šta im se dešava oko njih? Da li će baš briga za Srbe u Republici Srpskoj, za Srbe u Crnoj Gori, za Srbe u Višoj Slovenskoj Republici Makedoniji, za Srbe u Istočnoj Srbiji, za sve građane Srbije koje ponižavaju i uništavaju ujedinjeni monopoli Srbije? Tu nema razlike u odnosu na veru i naciju. Mi imamo istog neprijatelja. Mi imamo našeg porodičnog neprijatelja. Mi smo svi u Srbiji jedna ista porodica, a naša porodica u ovom trenutku je ugrožena. I to želim da vam kažem za kraj. Tema porodice je naša ideologija. Mi smo pokret porodičnih ljudi, mi imamo porodičnu ideologiju, ovo je porodična politika. Šta to znači? To znači da se kroz temu porodice rešavaju sve druge teme. I da ako temu porodice vratimo u centar pažnje države, rešit ćemo sve druge probleme. Znači, država za koju se zalažu Dveri bit će porodična država. Država koja će direktno intervenisati svoje oblasti društvima u korist porodice. Šta to konkretno znači? Ako otpustiš trudnicu, imat ćeš posao sa državom. Ako primiš trudnicu, imat ćeš pomoć od države. Ako je bela kuga, onda kako da pomognemo višedetne porodice, mlade braće parove, kako da im rešimo stambeno pitanje, kako da ih motivišemo da ne odlaze iz Srbije. Ako je poreska politika, ako otvaraš porodični biznis, pa bit ćeš oslobođen od poreza na 6 meseci, na godinu dana, bit će ti manji porez. Pa ne može da bude isti porez u Negotinu i u Beogradu. Pa ne može da bude isti porez. I ne može isti porez da plaća onaj koji je multimilijarder ili onaj koji je sirotin. Mora da postoji gradacija. Što ti bogatiji, to moraš da plaćaš veći porez. I to je na vašem zapadu tako. Nemojte nam više donositi sa zapada samo otpad. Samo najgore kvalosti, duhovne, moralne i bilo koje druge. Ima i na tom zapadu nešto kvalitetno. Pa nije džabe taj zapad u jednom trenutku bio dominantna civilizacija. Imaju oni neku radnu etiku, imaju borbu protiv korupcije, imaju vladavinu prava, imaju podstrekivanje životnih stilova, ekološke teme, imaju, u krajnjem, ono što je najvažnije, imaju zakon. I imaju poštovanje zakona. I imaju, recimo, u ovom smislu, vrlo konkretnom, progresivnu poresku politiku koja jednostavno, što imaš veći profit, što više zarađuješ, što više plaćaš porez za državu. Dakle, država može da se umeša u svim sferama društva i da stane na stranu porodice, ali neće. Na čijoj je strani država u Srbiji? Na strani stranih banaka, na strani stranih ambasada, na strani domaćih tajkuna, i na strani normalno tog političkog kartela, tog preduzeća u koje su se pretvorile naše stranke. To je jedino preduzeće koje funkcioniše danas u Srbiji. A država treba da stane na stranu svih naših porodica i da mi pripremimo plan kako da podelimo teret krize koja dolazi. Neko mora da izađe da kaže narodu na vreme, ljudi, dolazi strašna kriza. Dolazi ogromna kriza. Na planetarnom nivou. 21. vek, kriza vode, kriza hrane, kriza energije. Šta mi pripremamo da preživimo tu krizu? Gde su nam izvori pijaće vode? Su našim rukama ili su ih stranci kupili? Gde nam je proizvodnja hrane? Smo imali krizu snabdevanja mlekom pre nekoliko godina. U državi Srbiji nema mleka. Zbog čega?
Pa zato što ste uništili domaći stočni fond, a uvozite meso i mleko iz inostranstva. Zato što ste uništili carine i svako može ovde da uvozi, a mi ne možemo budemo konkurentni normalno nikome na stranom tržištu. Zato što ste vi u dogovoru sa tim strancima, a protiv interesa sobstvenog naroda. Dakle, tema porodice će biti tema 21. veka. Porodična politika će biti pobednička politika ili Srbije neće biti. Znači, država koja mora da stane iza svake naše porodice, bez obzira na veru i naciju, i da kaže da, vi imate podršku države. Ako hoćete da radite, ako hoćete da se rađate, ako hoćete da se školujete, ako hoćete da se lečite, država brine o vama. Država mora da brine o vama, a podelit ćemo koliko imamo. Tako u kulturi, tako u medijima, primjera rada. Hoćete li imate reality show? Nema problema. Imaćete specijalan porez na reality show. Pa sve to što uzmemo od vas, to ćemo da uložimo istim vama. Ako hoćete praviti kulturno-obrazovni program, istorijske programe, filmove i srpske istorije, i ako hoćete praviti dečji program. Vratit ćemo vam te pare koje smo uzeli za reality, ali da uložite u nešto drugo. Znači, sve država može, kad hoće. Ali ono što ne mogu da razumem i znači neću da se pomirim i zbog čega jednostavno vodim ovu borbu, jeste ta identitetska priča da ni jedan Srbin nikada više u svom životu se ne postidi što je Srbin. Da nikada više ne pomisli da treba zbog toga da se stidi. Da nikada više se ne sklanja u ćošak kada hoće da kaže neku patriotsku reč. Nego da izađe slobodno i da kaže Srbin sam, ponosim se time, šta je tu sporo? I zašto mojoj deci ne pravite hoću da mi država napravi film o Jasenovcu. Hoću da mi država napravi strip o Marku Kraljeviću. Hoću da mi država napravi video igricu o Stepi Stepanoviću. Hoću da mi država napravi seriju o Živojinu Mišiću. Tražim to od moje države. Jer hoću na tome da vaspitavam moju decu. Jer su to istorijske tradicije, jer su to vrednosti ovog naroda, ne dozvoljavam da ih gazite i ne dozvoljavam da menjate identitet ovoga naroda. Ali, dragi prijatelji, mi moramo da se izborimo za to. Niko nam neće pokloniti dostojanstvo, ponos, naše teritorije, našu državu, naše vrednosti. Mi moramo da se izborimo za njih. Sada imamo pokret koji se bori za to. Sada imamo političko izborno iskustvo i dokazali smo da je moguće, mimo postojećih stranaka, baviti se politikom u Srbiji. I dokazali smo da ima Srba koji se nisu predali, da ima ljudi koji veruju u jedan novi početak, da ima ljudi koji neće da se isele iz svojih sela, iz svojih gradova, iz unutrašnjosti, iz države Srbije, koji hoće ovde da žive, ovde da rade, ovde da stvaraju svoje porodice, ovde da umru kad dođe vreme i budu sahranjeni na svojim porodičnim grobljima, jer je to njihov smisao života. Sada postoji politički pokret koji govori u ime svih nas, čiji je to smisao života i sada svi imamo nadu da je moguće suprotstaviti se ovom propasti, ovom besmislu, ovom beznađu i ovom poniženju u koje su nas uveli, samo svi moramo da budemo svesni da ne možemo bez vas. Da ne možemo bez svih onih koji su do sada dali doprinos i koji će od sada dati doprinos da bi sve ovo uspelo u državi Srbiji. Svi moramo da počnemo ovoga trenutka da sanjamo taj san da bi na kraju 21. veka završili sa Srpskom unijom na Balkanu, a ne u Turskoj, Evropskoj, Šiptarskoj ili ne znam kojoj drugoj uniji. Znači, mi moramo da kandidujemo svoj san. Naš stan je Srpska unija na kraju 21. veka. Hvala.